Dobar dan. Danas je početak još jedne sednice. Dnevni red je vrlo neobičan i izgleda kao da je zakazana samo da bi se eto nešto dešavalo. To su predlozi vezani za budžet Vojvodine i nekakvu rezoluciju Vojvodini, koju je, gle čuda, vladajuća struktura stavila na dnevni red, a kako će se o tome glasati, to verovatno zavisi od puno faktora, ali nijedan od tih faktora ne bi moglo da se stavi pod oznaku parlamentarizam, demokratija, razum ili tako nešto, nego će to biti očigledno jedno potkusurivanje ove ili one strane koja danas učestvuje u zasedanju. Zato i danas ja, kao i mnoge moje kolege, ne učestvujem u radu sednice zbog očiglednog razloga da je potpuno besmislena. Ali iz obaveze prema građanima koji su izašli na prošle izbore i glasali za nas, poslanike, moja obaveza je da i danas ponovim moja poslanička pitanja koja postavljam inače godinama, bar 2-3 godine, i koja nisu do sada naišla na pozitivnu reakciju vladajućih poslanika i čudi me da, recimo, moji predlozi dnevnog reda se ne stavljaju na dnevni red, a predlozi nekih drugih opozicionih, pod navodnicima, kolega se uredno stavljaju uvek kad treba, bez obzira koliko su smisleni ili ne. Da podsjetim, ja imam set zdravstvenih zakona. To su zakoni koji predviđaju obavezni lekarski pregled za kandidate za poslanike, za kandidate za ministre i za kandidate za predsednika države, da pored svih ostalih uslova koje moraju da ispune, donesu i zdravstveno uverenje da su sposobni za rad u državnoj službi, sve ono što je potrebno bilo kome ko želi da radi u bilo kojoj državnoj službi, bilo da se radi o sekretarici, kafe kuvarici, obezbeđenju, čistaču, referentu ili bilo čemu. Šta su razlozi? Da ponovim još jednom, da se ne zaboravi. Razlozi za lekarski pregled za kandidate za narodne poslanike, da im se ne desi da posle toga glasaju na dugme, odnosno na zvuk zvona, pošto to je primereno nekim drugim vrstama na kugli zemaljskoj, ali sigurno ne ljudima i sigurno ne poslanicima koji treba da zastupaju volju naroda. Za ministre je neophodno da se izvrši lekarski pregled, da nam se ne desi da ministar postane neko ko ide na studentsku obuku, na vojnu obuku sa 45 godina, 15 dana, od čega je 16 dana na plaćenom odsustvu. To ipak, verujte, nije nešto što je normalno, i da je izvršen bilo koji lekarski pregled, bilo bi potvrđeno saznanje da takvi ministri nisu sposobni za vojnu službu, ali da nisu sposobni ni za službu ministra. I konačno, lekarski pregled za kandidate za predsednika države ne bi doveli do toga da imamo samozvanog najboljeg studenta generacije pravnog fakulteta za predsednika. Taj student generacije je studirao 6 godina u vreme kad su studije na tom fakultetu bile 4 godine i kad se tamo učilo da je abolicija i amnestija nešto čime predsednik države može da se koristi, ali da to nikako ne može da bude vezano za pitanja koje se tiču prekršaja, a ne nekih drugih stvari. U jednom širem okviru tih zdravstvenih zakona je i zakon kojim predlažem, koji u stvari se tiče Zakona o radu, gde predlažem da se spreči mogućnost koja je danas moguća po Zakonu o radu, da otkaz dobije majka deteta koje se leči duže od 30 dana. I ni to poslanici, ovi koji glasaju na dugme, ovi koji nisu prošli lekarski pregled, nisu hteli da stave ni na dnevni red, a kamoli da daju podršku jednom takvom zakonu, tako da ćemo imati situaciju da ljudi gube posao zato što imaju tu nesreću da moraju da leče svoje dete. Ima tu i jedan set zakona kojim predlažem da se ukine komercijalno reklamiranje političkih stranaka i u izbornoj kampanji, ne samo van izborne kampanje, jer se tu troše velike pare, između 50 i 100 miliona evra u jednom izbornom turnusu, zavisi koliki i na kojim sve nivoima idu izbori u tom trenutku. To je novac koji bi bio dovoljan da se na lečenje u inostranstvo pošalju sva deca i svi odrasli
koji ne mogu da nađu adekvatnu lekarsku pomoć u našoj zemlji, a sada se leče preko SMS poruka, što je katastrofalno stanje. To je jedan deo onih zakona koji su stalno bili predlagani sa moje strane i koje poslanici koji glasaju na dugme nisu hteli da stave ni u dnevni red. Dobio sam odgovor na poslanička pitanja koja sam postavio ministarki saobraćaja, gospođi Mihajlović, pre izvesnog vremena i odgovori su jako interesantni. Pitanje je bilo šta se dešava sa prugom Beograd-Budimpešta koja je trebalo da bude završena do kraja prošle godine. Znači do kraja 2018. godine, tako je najavljivano. Imate jednu fotografiju gde Vučić počinje izgradnju te pruge na pruzi koja ima 4 praga i 1,5 metar šina sa obe strane i on se tu slika s nekim Kinezom gde zateže jedan od tih šrafova i od toga nije urađeno ništa, a ta fotografija je stara godinama. Dobio sam odgovor da su 3 faze puta pruge Beograd-Budimpešta, da je za jednu deonicu je početkom juna prošle godine je izvođač uveden u posao i očekuje se da za 36 meseci završi taj put. Za drugu deonicu da se očekuje da ti radovi budu završeni do 2021. a za treću deonicu da će biti uveden u posao krajem 2020. godine i da će ti poslovi trajati 33 meseca. To znači da je minimalno prekoračenje obećanog roka za završetak radova negde oko 3-4 godine, a kao što znamo do tada nećemo imati prugu Novi Sad-Budimpešta, odnosno Novi Sad-Subotica, posto na mađarskom delu nema takvih problema. To govori o efikasnosti, sposobnosti, odnosno nesposobnosti, korumpiranosti i neiskrenosti vlasti koja nas vodi. Drugo pitanje koje sam postavio tim istim povodom, odnosno u istoj prilici je šta se dešava sa Koridorom 10 i da li će brdo biti pomereno ili se učlanilo u SNS pa više neće da bude pomereno. Sećate se, to je ono brdo za koje je Vučić lično rekao da će da se pomeri, jer se obrušava, sprečava razvoj i ne znam šta sve. I dobio sam jedan sadržajan odgovor od ministarke Mihajlović koji ću vam sada pročitati u celini. A odgovor glasi: projektom nije predviđeno da, na Koridoru 10, brdo bude uklonjeno. Onda je to pitanje zašto je predsednik države bio toliko nervozan oko tog brda, zašto je hteo da ga pomeri i zašto je ipak gospođa Mihajlović uspela da pobedi samozvanog predsednika Srbije u njegovoj želji da menja krajolik u Grdeličkoj klisuri. Imamo još dokaza nesposobnosti, korumpiranosti i neiskrenosti aktuelne vlasti. Jedna od tih je da, recimo, evo već je kraj marta meseca, niko da nam kaže koliki je očekivani rast GDP-a za ovaj period. Bilo je najavljivano da će to biti 3-4%. Prema informacijama koje smo dobili iz Fiskalnog saveta, to neće biti preko 1,5%, pa je pitanje kako se to desilo da 3 puta manje imamo rast GDP-a, ko je pogrešio, zašto, ko je kriv i ko će snositi posledice za to. Očekuje se da će za to biti okrivljen Gospod Bog, koji nije na adekvatan način puštao kišu i sneg u onim terminima kad je trebalo za elektroprivredu, da bi elektroprivreda proizvela struju koja je trebalo da zajedno sa poljoprivredom podigne GDP za 3%. I konačno, pitanje žičare, onoga što se pogrešno naziva gondolom. Gondole su, koliko se ja sećam, u Veneciji, a žičare su ono kad imate nešto što ide po žici gore-dole i to je ono što je pokušaj da se napravi u Beogradu kao apsolutno nepotrebna stvar, kao nešto zašto je predviđeno da će da košta 25 miliona evra, to znači koštaće 40 miliona po iskustvu sa nekim drugim projektima, to je novac koji je dovoljan da se završi
5 ili 10 važnijih stvari u Beogradu, a finansira se iz cele Srbije, to znači i po Srbiji. Recimo da se nađe rešenje za svu decu koja nemaju sada mesta u aktuelnim obdaništima, ili da se najzad završi ono što se gradi decenijama u kliničkom centru, ili da se kupe novi autobusi, ili da se uradi bilo šta što je mnogo potrebnije građanima Srbije i građanima Beograda od gondole, koja se, inače, ponavljam, to se zove žičara, a da ne govorimo o tome da je u taj projekat se ušlo bez građevinske dozvole, bez bilo kakve dozvole, sečenjem šume. Ne zato što je ona bolesna, ne zato što je ona stara, nego samo zato što nekome treba da pokaže da je počeo radove na toj žičari time što će da poseče 150 i nešto stabala. To nije normalno i ja ću morati da proširim svoje predloge zdravstvenih zakona da se odnose na obavezni lekarski pregled i za kandidate za odbornike, kandidate za gradonačelnike i posebno za kandidate za zamenike gradonačelnika. Mislim da bismo onda mogli da sprečimo ovo divljanje i ovo ludilo koje je svuda oko nas.